Ja, kako sam stavio novi najlon, pošto lovim bucova i smuđana, ovaj veći štap većinom, nekada i štuku, stavim sajlu. Evo, napravio sam ovu kukicu malu. Sam prebacio, povučem jednom, malo povučem da se zategne, povučem opet. I zategnuli smo. Provučem, raširim, prebacim preko svega, stisnem. Evo ga, višak ćemo odrezati i to je to. Kopča je sa tim muva, trenutno vidjet ćemo dok ne nađem neku pouzdaniju, trenutno to je tako. Idemo loviti.